Poštovani gledalci, dobro vam večer sa izvorišta Vrela Mlave. Večeras smo ovde jednim specijalnim povodom jer imamo i specijalne goste. Naime, danas je 2. avgust, tradicionalni svetoilijski vašar u Žagubici, a još jedan lep povod. Gost opštine Žagubica je grupa Kerber, verovali ili ne, večeras koncert u 21. za sve ljubitelje rock muzike i za sve ljubitelje muzike grupe Kerber. Tim povodom je moj specijalni gost, tačnije sagovornik večeras, Goran Šepa, rock muzičar. Možemo slobodno reći i osnivač grupe Kerber, jer je tu od samog početka. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje se našli na ovako lepo mesto. Kako ste putovali? Pa, danas se putuje kolima, ne osjeća se nešto razdaljina i nisu neke razdaljine po celoj Srbiji, tako da lepo smo putovali, posebno lepo. Mi koji smo došli preko Crnog vrha, ja volim prirodu i evo nas na Božijem mestu. Pozornica je spremna? Sve je spremno, gore sve. Jako lep prostor imate za ove svirke, stvarno jako lepo. I ovo je ovde pored hotela, pored samog izvorišta Mlave, ja kažem, Bog je pipno ovde nešto, jednostavno, sve funkcioniše fino. A inače, gore u samoj prirodi i ovaj plato je izvanredan za tih nekih 5-6.000 ljudi, ja mislim da mogu uvek da stanu gore, da se opuste i mislim da je baš lepo mesto svi. Generalna proba je upravo završena, kako se osjećate pred sam koncert? Pa ja sam uvek ono, jedva čekam kad će koncert, mene probe nerviraju, probe ne ovim uopšte, to je ono nužno zlo. Moraš da probaš, jednostavno si u novom prostoru, tehnika mora sva da se prođe, ali jedva čekam, znači sam nastup, to je ono zbog čega smo i tu, to uzbuđenje. Koliko se dugo bavite muzikom? Pa ja od kad znam za sebe, bavim se samo muzikom, tako da recimo šta ja znam, već sam i u osnovnoj školi svirao nešto, aktivno sam u srednjoj školi već ono koncerti, ulaznice, čuda, neke svoje bendove imao, a recimo Kerber je od 81. na 183. cela bivša Jugoslavija čula za nas, tad smo pobedili u Subotici i to je neki zvanični nastanak grupe Kerber. Da su nas ono ljudi videli, tad smo taj prvi album snimili i recimo eto, to je tih 30 godina već iza nas, ovako. Od tog vremena i nastupate u ovom sastavu? Ne. U ovom sastavu su samo trojica, to je malo ispalo kao sudbinski, tri glave, te troglavi Kerber. Ispade da su možda ovo te tri glave od početka, je Tomica gitarista tu, klavijaturista Bane i ja kao vokal. Znači, drugi su se momci menjali, prolazili kroz razne epizode Kerbera, ali te tri su od samog početka. Znači, prvi spot, prvi nastanak, tri glave Kerbera. Rekao ste 30 godina, to je zaista neki zavidan nivo što se tiče muzike. Da se vratimo malo na te početke kad ste počeli da se bavite muzikom. Kako je bilo? Pa puno energije, puno entuzijazma, niko od nas nije sanjao da ćemo toliko da traje. Jednostavno, početak je bila zabava, to su te godine kad se ti nešto dokazuješ, sve nam je interesantno, upoznaš nove ljude, tako da putovanje i poznanstva, to je ono što je rock'n'roll u startu dava. Evo i sada, posle toliko godina, opet neke nove generacije upoznajemo, stare, srećemo i tako dalje. Mislim, ono što je najlepše u rock'n'roll, to je to, putovanje, poznanstvo, dobri ljudi, dobra neka energija, razmjena energije. I uvek u tom nekom svom nemiru istražuješ, ideš dalje. To je u stvari ta neka naša priča. S početka, kažem, malo dečački, sada nešto ozbiljnija priča, već je to stvarno ozbiljan posao, mnogo ljudi oko nas je uključeno u celu tu priču, tako da više ne možemo biti opušteni kao kad smo bili klinci. Sada se od nas i očekuje da budemo to što jesmo, da budemo dobar bend, dobro usviran bend, da dokažemo to na neki način, odnosno na živi nastup, jedini način koji mi imamo i jedino naše oružje. A slušaju vas svi, od 7 do 77 bukva. Pa ispalo je da je tako. To se skoro neko kaže koja publika. Publika je inače od tih nekih 14 godina do 23-4. Ovo preko 24 već ljudi imaju neke svoje obaveze. Tako da ne kerbe, ništa ne slušaju. Jednostavno, to nije više aktivna publika. A mi neku sreću imamo da se to promenilo generacijski nešto, pa su ti mlađi koji su naišli, jednostavno stari, čuli
pronašli Kerber kao nešto novo. Tako da imamo sreću da imamo tu baš potpuno mladu publiku, koja baš kompletne tekstove zna. Recimo, naši vršnjaci kažu, pa ne moguće da oni znaju sve tekstove. Reko, bolje od tebe, prijatelj, mislim, kompletno sve tekstove do zareza. Vrlo često je malo problem pred njima pevati, da ne bi ja nekad hoćeo da se opustim pa da promenim tekst. Ti samo vidiš očima njihovim ovako kao, zbunivanje kao, nemoj to da mi radiš, kao, imam svoj san, počeo sam svoj san, tvoj glas čujem negde u fonu i sad ti promeniš mi magiju. Tako da stvarno znaju o čemu pevamo, nam nije to samo napamet naučena pesma, nego kompletno prate taj opus, ukapirali su Kerber, samo ovako, sve poruke koje smo pokušali, hteli da damo, klinci to žvaću labi. Nemate problema što se te strane tiče. Koje su to pesme koje publika, ako mogu tako da kažem, najviše voli? Evo, mnogo ih je, malo prepotentno sad kad ja to sve pričam, ali recimo podsjetit ću vas pa će neko da vidi koji razmišlja sad koje su sve to pesme. Bolje su drugi ljubi, Ratne igre, Čovjek od meda, Pusti to, hajde da se volimo, Mama, tata, vratit ću se ja, bolje, onda Nebo je malo za sve, Sutrašnji dan, Kad ljubav izda Svetlana, Seobe, ne znam kako da nabrem dalje, ili Sanjam, ili Posljednja, Balade, Još samo ovu noć mi daj, Još samo ovu noć mi daj, Ne treba više i tako da. Znači ima ih, stvarno ima dosta pesama, pevljive su, tekstovi su, poruke, ne znam, ja sam ne znam da izaberem. Ne pripadam ljudima koji mi je favorit uopšte, jednostavno volim te sve pesme. Koliko albuma ima grupa Kerber? Šest studijskih, jedan je Unplugged, jedan živi, jedan to je 7-8, ima ova izdanja neka, to su sve posle izdanja, znači šest studijskih ja bi na tome završio. Malo je za ovoliko postojanje, čak nas nema više od 10 godina, zadnji album je 96. A šta je razlog tolikog vašeg odsustva, tačnije tog nesnimanja novih stvari? Pa to je sad mnogo komplikovano, to je proces koji je komplikovan, jednostavno snimanje autorskih bendovi vrlo teško rade, nama treba cela mašina oko svega toga. A onda nismo hteli da snimamo za neke male kuće, velike kuće, a više nema. Ostao taj PGP koji se ono muči i mrcvari, Pink nešto City Records nešto radi, ali jednostavno ta produkcija je zamrla, taj izraz je vrlo teško odraditi. Onda još s druge strane mi smo pa neki ljudi koji važe za perfekcionista. Vrlo teško pravimo pesmu da bi ono kao po svaku cenu izbacili, nego dok je ne izbacimo dobro, dok je ne odmerimo, dok ne vidimo da ona zaživi, dok je ne proverimo na živim svirkama, ona ne može biti snimljena. Jednostavno težimo tome da i nove pesme koje se budu snimile isto uvijek traju, da ne budu za jednu epizodu, za jednu potrebu. Pokušavamo znači da nekako pedamo taj neki veliki album. A ovi rani albumi isto su bili retki iz razloga što smo puno svirali. Ne možeš i jari pare, neće i studio i sviranje. Jer kad si ti puno na sviranju, onda nemaš vremena za studio. Studio je jedan proces gdje ti trebaš nešto, kad si potpuno sređen, biti jedno 3-4 mjeseca u studiju, da bi to baš bilo valjano. E sad, putovanja, život nas uzima na sve strane, teško je to sad ući u studio odjednom i raditi. Međutim, već smo neke pesme snimili, bit će to. A najveća popularnost grupe Kerber, ako tako mogu da kažem, bila je 80-ih. Po 80-ih godina, dotle smo nešto gazili, verovatno neko zasićenje i kod nas i kod medija bilo. Jednostavno, mi smo malo sa medijima, morali smo sa medijima. Iste priče, ista pitanja, izgubila se neka narcisoidnost i egoizam koji smo nešto imali. Znači, nije nam bilo dega nikakvog, kao već smo se dokazali, pa smo počeli da izbjegavamo emisiju. A onda i same televizije na kraju krajeva nisu imale neke emisije koje su imale veze s rock'n'rollom. Znači, ti treba da sedneš da pričaš o kuvanju pasulja s nekim babama, ne znaš činim. Nismo sebe vidjeli tome, nisu to bile emisije gdje smo imali neku potrebu nešto kažem. Pa smo se malo sami udavili od svega toga, odmarali svih ovih godina. Onda najđe i rat ovaj bedni,
to su mi teško podneli kao ljudi koji pevaju o nečem drugom. Nikom nije bilo dobro u tom trenutku, ja mislim i sad i još ta kriza vlada, tako da je to i duhovni ponor bio. Jednostavno, kome svirati, mi pripadamo masi, znači bez granica, ne klubovima i nismo pristali da sad menjamo strukturu benda i da krećemo da radimo klubske neke svirke. Nego smo se onda pojedinačno malo bacili, već ste mene videli ovde sa epizodom Najde pevača iz Smaka i nekog drugog benda koji se nije zvao Kerber, nego to je neka moja epizoda, moj izlazio, kažem, samo muzikom se bavim i jednostavno to mi je u krvi da moram da putem i da radim. I dogovori u bendu da možemo pojedinačno svi da se bavimo time ako radimo male prostore, velike prostore tipa ovog Kerber tu izlazi, evo ponovno smo, hvala Bogu, aktivni, puno nas ljudi traži da nas čuje, da nas vidi i aktivno je sve to što radimo, tako da baš je opet sve lepo. Koliko članova, broj i grupa? 6 je na bini i 2 pevačice, to su nam drage pevačice koje su onako baš radile sa nama za ove jubilarne koncerte, 30 godina, to su bila 3 koncerta, Niš, Novi Sad i Beograd. I one su za to radile zadnjih 2-3 godine sa nama, ali pošto to jako lepo funkcioniše, one su jako lepe ovako devojke, prijatne, mi ih vodimo gde god budemo imali prilike da ovako nastupimo u punom broju. Tako da uvek gledamo da budemo sada nas 8. Puni je zvuk. Puni je zvuk i svima nam je lepše. Jeste. Šta je to što iz karijere najviše pamtite? Ima toga puno. Ja ponekad vidim sve te nagrade, sve te neke slike, neko nešto skupio. Pa se prosto zbunim da je to toliki istorijat benda. Pa možda te velike svirke, neko me pitao pred koliko ste najviše ljudi svirali. Jedna masovna svirka je bila ispred Trgu Marksa Engelsa u Beogradu. To mislim 85. ili 6. godine. Tad je priča bila da je u tom trenutku na trgu, znači ono sve što gledate ispred Skupštine, sve to bilo puno, prema bulevaru dole, prema pošti, znači prema Tešmajdanu skroz, kažu da je tada bilo oko 150.000 ljudi. Šta je meni tu interesantno? Sećam se refrena Nebo je malo za sve, Ratnih igara i Raskršća, pesma Raskršća. Te 3 pesme kad dođu do refrena i ti pustiš publiku da peva, to je kao grmljavina. To je nešto što sam tad čuo i nekako mi se to urezalo kao neka elementarna nepogoda, kao prirodno neko čudo. Jednostavno imamo mi uređaje, tehnički se nešto doradi. Međutim, da ti uživo čuješ onoliku masu ljudi, to stvarno ostaje nekako, mislim, zauvek ostaje to, zuji mi. Nešto slično sam čuo, malo blesavo zvuči, bolesno, čuo sam slično jednog jutra kad je bio zemljotres u Nišu. Mene probudilo to neko šuštanje, pucanje nečega, neke zemlje nečega. Ja puno godina posle toga sam išao na Koponik sa željom da ponovo doživim zemljotres. Ono kad su bili zemljotresi, ljudi se krste šta radim, ja čekam zemljotres da čujem to. Jednostavno to me fascinira. Kao što ja volim grmljavu, Sveti Ilija, gromovi, volim to da čujem. Tako da, eto, ta količina ljudi napravi nekakav takav zvuk. To je jako lepo, pogotovo kad pevi tvoju pesmu. Ono sam stvarno ponosan, ispunjen čovjek bude posle toga. Šta biste izdvojili od značajnijih nastupa? Pa eto to, recimo taj Unplugged koncert u Novom Sadu, koji je snimljen. Jedan koji nije snimljen Unplugged, to je taj izraz vrlo interesantan i Kerber je tu baš bio dobar. Imali smo sličan koncert i u Nišu. Poslednji koncert u Beogradu bio je sjajan, ovo 30 godina. Sjajna je publika bila, mi smo bili dobro usvirani, dobro smo uradili celu priču, publika je bila sjajna. Znači kao sportova puna, ovo nevremeno što je bilo minus 20, sve je krcato bilo i baš ono jedno opšte veselje i nama i publici. 3 sata svirke, ali baš ono loma. I slična svirka je bila u Nišu, 30 godina 4,5 sata smo svirali, koncert je 4,5 sata sa gostima. Pa, stvarno se nešto desi u 3 sata, ne mogu sve da popamtim. Već sam počeo da zaboravljam, da resetujem, da stavljaš nešto u glavu. Neki planovi za nastavak karijere? Pa ima. Planiramo prvo novi materijal da se izbaci to svakako.
aranžiraju se pesmi, još jedan gitarista je uveden u celu priču, znači podmlađujemo se, kažem, nas trojica ostajemo tu gde jesmo i onako Kerber zvuči čak malo i modernije, neke varijante malo su preranžirane. Okej, okay, sve to biće, desit će se valjda, jednostavno ne može sve u životu da se planira, ne možeš sve da kažeš ovo će biti sutra. Vidjet ćemo, neke stvari moraju da iznenade i same nas. Evo, na samom kraju možda možete neku anegdotu da nam izbričate sa anegdota, nekog nastupa. Pa ima milion anegdota. Pošto nismo dogovarali, evo možda možete pa, da se putovanja su interesantna priča, recimo. Sveš sam o anegdotama, mislim da sinoć me neko pitao, pa evo, jedne šaljive priče. Kad smo puno putovali, znači te godine mislim da smo 365 dana imali oko 200 nešto koncerta. To je stvarno bilo ludo, po kolima smo imali jednu torbu za presvlačenje, znači druga torba, dođemo kući, ono baci šta je znam, sve smo duplo imali, garderobe i ta čuda, da bi stigli fizički s mesta na mesto, pa smo morali avionima da putujemo. Dvojica Rudija, od kojih je jedan ono kao ubica, ono baš i krupan, grmelj, hrabar čovjek, strašan. Ima onih priča, može ima na njega u bodu da on to reši sam, rukama, bez ičega. Znači, stvarno hrabar, duševan čovjek. I on je volio ujutro kad idemo na avion, stalno je on nešto pijemo. Ja je rekao, po jednu rakiju popijemo, ali on dve, tri, četiri, on pelinkovac, ja šta stignem, neke peloze, bilo šta, pravim u društvu. I padne večerni let iz Zagreba za Beograd. Mi smo na šanku dole pili i treća, četiri, koja je... Idemo već, zovu zadnji ulaz, zatvaraju gate gore. Evo samo još jednu, ja sad zovem od ozgo njega, on je jedini ostao dole, znači svi smo ušli, on i Šanker, barmen. I ja mu mašem, najde požuri, gotovo je, ostaješ čoveče, ne mogu držim avion. I on, okej, u jednom trutku trči na gore i smeje se, vrišti od smeha. Rekao, šta je bilo? Pa kaže, znaš bre šta mi reče ovaj majmo? Šta ti reče majmo, barmen majmo? Kaže, je li prijatelju, ti se bojiš aviona? Pa bojim se. Pa ajde popij još jednu, ja častim, možda ti je zadnja. Opravio ga ono, strašno, kao popij još jednu, častim, možda ti je zadnja. I ovaj se opravi, dođe gore. Eto, nisam znao da se prvo plaši aviona, nisam znao zašto mi to stalno pred avion tako pijemo ko su ludi, nije mi jasno. A on jadan skupio hrabrost, kaže, kako da vam kažem da ne mogu da letim s avionama, vidim da ne mogu da stignem da radim ovo, ne mogu s vama ovde, ne mogu onda. To je recimo meni onako za ceo život ostalo vrlo interesantno. I tu sa putovanjima milion tih stvari. Eto, jedna anegdota. Šta očekujete od večerašnjeg koncerta? Pa jedno lepo raspoloženje, prođemo kroz te pesme koje ljudi nisu čuli. Volim da nas neko vidi po prvi put. Kažem, bit će po meni vrlo interesantno. Drugo, meni lično Žagubica je radio, ja sam već nekoliko puta ovdje dolazio baš na izvoru Mlave, to je meni prirodni fenomen. Ovaj motel sam dolazio isključivo da gledam Mlavu, da gledam ove pastrnke, da gledam ovu prirodu i srećan sam što sam večeras ovdje, srećan sam što ću se podružiti sa svojim bendom, sa svima vama ovdje i sa ljudima koji su vam došli u goste. Danas je opet 2. august, tako da imamo povoda da svi gore malo se razveselimo, opustimo, zažmurimo i odemo na neku petu stranu sveta. Puno uspeha vam želimo večeras, naravno dobru atmosferu i zahvaljujemo na vremenu koje ste izdvojili za nas. Hvala puno. Bilo bi to sve što se tiče večerašnjeg razgovora, dragi prijatelji. Ostanite i dalje uz kanal televizije Homolje. Grupi Kerber još jednom želimo dobar nastup i dobru atmosferu, a vama prijatno i ugodno večer.
Neće valjda biti kiše. Neće, majke mi. Sveti Ilija je gromovnik, ali je naš brat, tako da nema kiše. Nema kiše. Davno se nismo videli, ja sam dolazio ona epizoda sa onim bendom, zvali smo se ono Deliverance, tako da je sa Batanajdom. A evo Kerber, obećao sam Kerber, po svaku cenu Žangubicu. Njima sam pričao šta je Žangubica. Za njega je to svetsko čudo, glava, dole, ova priroda. I ovo prvo mesto, tek sam danas, do to sam danas provalio priču. Super. Malo vam treba svetla, čini mi se tamo, a možda ima. Thank you.
Oh,
Thank you.
Kompletan, jedan da ovako funkcioniš već par godina.
spremamo se, moramo za zdravi materijal, spremamo se da se obradujemo, rokiramo tijelo i pokljava. Širokoj sceni, velikoj sceni, mora biti tako. Na kraju krajeva, nekako smo u navici, da besnemo, da menimo energiju, da nemamo nikakve granice. Hvala Šagubici koja nas je pozvao da večeras budemo gosti. Ipak je Sveti Ilija, vašar u pitanju rock and roll, vašaru, ja sam večeras ispunjen čovjek sa strane nas, Fermina i vaše koji ste došli večeras. Da potrošite svu ovu jagnjetinu koju ste jeli ovih dana. Pomorska je čuda, svjetska. Pa lako idu ovi momci. Najmlađe predstavljamo najnoviju gitara, Miniša Vrša, Vinke. Petnaesta godina, već stara kuka za godine, Josip Kanti Joško. 22 godine, to je njegov. Katastrofa. Stvarno meni godine više ništa ne znači, ja više ništa ne bojim. Bra Čiča, svih nas. Prvi bosista Kerbera, Mladi zove Mlada. Tri glave, Supinske. Na kraju je tako ispod početka, prvog toma. Ove tri glave su i večera s vama. Nikoli Tomi Slavu, Tomi Sarski, da. Žinoć Brali Slav! Bane, on je tu! Goran Šepa! Pa neko mora da budi čupom ovom grnu. Ja ti se moći. Ti ti mora. Šta je malo čupa malo bezu. I sami mislite što mi na kulturi niko nije nije predstavio. Ej, kako poče. Pa lakni ljudi nikad nisi kaže. Što ovaj šlak ide na to? Ide od ozbiljno dozo, zavisi odakle dozo. Ali ova torta ide dozo. Ako ideš to sve... Ovaj šlak. Kaži, dame. Ako ideš... Hoćemo to se svi ispričamo. Irena i Mirce.